Ni najavljena kiša i nepogode nisu omeli ljubitelje motocikala i tricikala da se okupe u parku u Vojki 13. godinu zaredom i budu deo motodruženja koje organizuje motoklub Fantomi iz Vojke. Oko 100 učesnika u popodnevnim časovima prodefilovalo je ulicama sela. Mi smo već prijatelji i to. Znači oni dolaze kod nas kad mi pravimo motoskup, mi kod njih i tako to tradicionalno. Da, družimo se. To je u stvari smisao druženja. Kad sednete jednom na motor, znači vozite koliko vi osjećate da možete. Ne treba preterivati. Čim jednom preterate, gotovo. Prvi put sam došla ovde, bila mi je želja da vidim i ovo, a inače vozim se svuda već 3 godine. Da li su motori za dame? Pa ono ko voli i koje poštuje pravila koje se uče u školi, da, jesu. Vojački motoskup je iz godine u godinu sve posećeniji, što potvrđuje i dolazak brojnih bajkera, uglavnom iz Srbije. Najmlađi član ima 7,5 godina, ali mi jednostavno smo otvoreni za sve uzraste. Svi koji žele mogu da budu članovi motokluba i naravno da budu prisutni i na motoskupu i na ostalim manifestacijama. Cilj jeste dobra zabava i druženje, ali i edukacija i afirmacija motociklizma. Mi akcenat stavljamo na bezbednost u saobraćaju, edukujemo mlađe članove na pravila u saobraćaju, na bezbednost u vožnji, na obavezu nošenja kacige i opreme koja štiti u saobraćaju. I najkraća relacija je jako opasna ukoliko se ne poštuju ova pravila. Za dobru atmosferu u muzičkom delu motoskupa, koji se tradicionalno organizuje početkom septembra, zaduženi su bili bendovi VKV, Godišnji odmor i Nostradamus.